sad. Ono jesen, žutim lišćem, pod prozor gledam malini breg. Kako si tužna, mladosti moja, do tiho pada prvi sneg. Kako si tužna, mladosti moja, do tiho pada prvi sneg. Sneg je opet snežna, a mnogo dana nas deli. Zašto? Ugaje, nemoj šansa više da pevaš. Ovo sam vidio na internetu. Sad što ti da si sebe pravu čelo. Ja se izvinjam kumu. Tako. Pa imaš i šta da slikaš? Šta si ti moj životu voliš se, kaj je? Voliš li se? Voliš li se? Mate bio ove noći. Kako je to? Mali ga me! Sve, jesi čuo jedno krilo? Pa nije to znao. Voliš li se kaješ? Ja da ti kažem u ime, kako je to u mom životu, voliš li se, kaj je? Ajde, vidiš. A ima jedna druga, i ti, moram da ti kažem. Ma već, od slušate hodi. Znaš, kod ja pesmu za tebe. Nikad nisam u životu imao i ništa. A dobro, neću. Luk nije da tako. Luk nije da tako. Da sam se pitao, ja bi jabuke vode bi dotrgovali. Šaš? Ja sam se pitao da li jabuke ne bi dotrgovali. Neće kupiti. Da su brali jabuke, imali im hoćeš po Sigoru. Izvolite, gospodine. Nisam znao šta ti treba. I sad ima ove šumator.